beguile-lhe, sabonera odite-lhe. Escalmá-lo bebo, chuvala me baca, mamina maica. Kad sam prohodala, uzela me tetka, očeva sestra. Posle sam prešla kod moga dede, očevog oca. Tu su jednom došli otac i majka i odveli me u Beograd. Te iste godine otac je otišao u zatvor da izdržava, a ja sam morala u prihvatilište. Pričaju su me čuvale cigarke, a ja se sećam, bio je jedan čamac kao korito i sve se pušilo u nebo. Dani su se menjali u oblacima pršine, a rode su prolazile ispod čudnih mostova. Pričaju su me čuvale cigarke. A ja bih voljela da upoznam oca. Inače, kada sam pobegla, konj je bio beo kao snijeg. Nikada mi nisu dali da ga nađem. Rekli su, izgubila si se sama. Mene su našli na šinama, ispod lokomotive, s leve strane Inđije, na severu, kad se pođe od Beograda. A bila sam, kažu, toliko mala da sam se čak smejala. Svašta. Mogao je, kažu, i sudar da dođe jer je gužba dugo trajala. Pa milicioner iz voza nije znao šta će jadnik sa mnom da uradi. Nije smeo valjda samo da me skloni sa šine pa voz da pođe. Ne može se tako, ja mislim. I pitao on hoće li neko da uzme ovo dete. Pa niko nije trebao. I voz je i dalje stajao na sred polja. Kažu, svi su se uzmovali od straha. Pa posle, neka je žena dobra, pristala da me uzme. I svima je bilo lakše, jer kako sam bila mala, svima je bilo žalostno što se smeje. Eto, tako je bilo, kažu. Jedno sam ukrala u samoposluzi malu kucu, da bih mami nešto poklonila za 8. mart. Kao i druga deca. Ona se uopšte nije obradovala mom poklonu i samo je rekla hvala, sin. To me je mnogo bolelo i osjećala sam se vrlo nesrećno. Moja mama je obojala kosu, ima smeđe oči, ima bradavicu na licu. Moja mama mnogo radi, ruke su joj natečene od pranja i ribanja tuđih kuća. Ona brine za mene i voli nje. Voli i ona mene, mada mi to nikada nije rekla. Moj otac nema nikakvo ponašanje. Kad se uveče vrati kući, on se sam pretvori u fizički izgled. Odmah znam šta me čeka. Obio sam od njega batine dok su obojica na sve snimo. Otac mi istorio iz kuće. Pa se mesecima živio u staklenoj bašti. Hteo sam nekako da mu se osvetim, pa sam izvukao ventil za ulje sa njegovog motora. Otac i brat su me zbog toga jurili, a ja sam pretio da ću jednom ubiti. Posle toga sam išao kod majke da tražim hranu. I pitao sam je, dok ću tražim hranu ovako ispod prozora? A ona kaže, kada si zaslužio, onda celog života. Smetam i sebi i drugima. Ne znam dok li će ovako. Voleo bih da se moj otac nauči na meni da bude otac. Očuh ima svoga sina. Mama ima onog najmlađeg. A mene? Mene nema nikada. Ja sam od svog oca sledio lošu narav i nesrećno detinjstvo. Kada sam bio dete, volao sam da jedem kriz, da se igram po livadama.
Moja porodica je bila bez veze u svađi. Otac je opasan čovek. Mrzimo se jer on sve pamti. Moji roditelji ne mogu da shvate da ja mrzim njihovu mržnju. Živeli smo tako sve do jednog dana. Kako da objasnim, prvo sam ukrao kola i ništa više. Pošao sam prvo polako, onda sve brže i tako se zatvorio krug oko mene. Otac ništa nije priznao. Kada nemam sreće u džeparim, ja noću nešto obijem. Nemam poverenja ljuda od kada sam počeo da kradem. Uhvate me i prebiju kao životinje. Bio bih savršeno srećan kada bi mi neko pokazao kutić za izlazak sa stranom. Više ne bežim od kuće, mislim da se ne isplati. Kad sam posljednji put pobegao, bio sam 20 dana van kuće. Jedva da su mi primijetili kad sam se vratio. A kad sam pobegao, otac počeo da se jadi i da kao žali za mnom. Išao čak i kod maminog brata i rekao da sam pobegao od kuće. Ujak izvadio 30.000 i kazao: evo ti pare, idi, nađi ga. Moj čale otišao u najlepšu kafanu i sve to stucao. Za mene ni milicu nije pitao. Moje dobre strane su tome što bih želio da se vratim kod majke ili kod oca, ne primijem za njima, oni me ne primaju. Loše strane su mi sve ostalo. Devojčica, 14 godina, prošle nedelje dolazila majka da je poseti, pita: kako moja ćerka, koliko je stara? Majka me poslala u dom jer imamo puno pčela, pa zato ne može mene da čuva jer nema vremena. Bila je ovde u poseti i kaže: ako ne budeš dobro, vodit ću te kući. Draga mama, evo da ti se javim da sam dobra i da sam živa i zdrava. Ovde mi je lepo, dobre hrane i spavanje. Tata je bio jednom da me poseti i donao mi veliku čokoladu od 300 dinara. Bila sam i kod tetka Janje. Sada će još malo nova godina.
ovde će proslaviti. Ja vam želim da lepo provedete novu godinu. Puno pozdrava tvoje duše. Ako imaš malo vremena, pošalji mi jednu čestitku. Devojčica, 10 godina. Majka i očuh je smestili u prihvatilište. Dovođena 9 puta. Odrasli i ubedili da sa njom nešto nije u redu i da nema pravo od njih da traži bilo kakvu naknadu. Njoj da me šaljete neću. Ja ću opet da pobegnem. Rekla da me više neće tražiti ako odem. Joža će me dati u dom. Igrali smo se konja i brat mi je pao sa ramena. On je najmlađi. Zlato. Uvela me unutra i sprebijala. Živčana žena, nekad poludi. Naročito kad dođe s posla. Rekla da me više neće tražiti ako odem. Neće da me vodite kod nje. Ja njih sve volim, ali neću tamo. Otac je otišao pre 2-3 godine sa drugom ženom. Mnogo je voleo da pije. Ode u kafanu i tamo traži druge žene. Tukao me čim stigne. Udarao čim stigne. Mama kupi vazu. Radi jadno za tu vazu. A on sve porazbija. Kupi meni sad za rođendan. Pa mi ga uzme i proda za rakiju. Donese ono što ostane od plate i da mami. A posle ukrade 5000. 1000 dinara. I sakrije pod dušek. Nije mi bilo žao kad je otišao. A nije mi ni sad žao. Što da ga volim kad on nije voleo mene? Nikad za praznik nije bio kod kuće. Nemojte da me vodite kući. Ja kod nje neću. Meni je dobro ovde gde sam. Kad me istukla i rekla da idem kud znam, ni suzu nisam pustila. Otišla sam s mesta, a ona mi nije rekla da se vratim. Sela sam na prvi voz i negde stigla. Ponovo dete, volala bih da imam druge roditelje. Znate, ja bih htio da budem toliko ozbiljan, da se više nikad, ma baš nikad ne nasmejam. Narod bi posle pričao o meni, a tata bi se sigurno kajao. Kad mi je najteže, ja se smejem. I to bezobrazno. Čovek može da prolazi pored ljudi da ih gleda, oni da ga ne vidi, da nosite njegovo prisustvo, a takvih ima mnogo, jedan može da ih bar neko vidi, da ih bar neko osjeti. Ja sam odvek bio nevidljiv. Želao sam da me bar neko vidi, a da ljudi ne osjećaju prisustvo nesrećnih. Jer misle da je najvažnije da su sami srećni i u jednom trenutku ne pomišljaju da život menja svoj put. Zato bih želao da se pretvorim u jednu tačku. Možda bi mi neko i video. 1000 puta postavim pitanje, šta je to život? Svi ćute, gledaju me i odlaze. Ako ste zadovoljni, ostavite me samu. Ako niste, recite koliko će to još trajati. Čula sam da se čovjek može kretati po mahovini. Možda je to i bolje, ali ja ne znam kako. Kada bih se izgubila u šumi, okrenula bih se oko sebe da pronađem senku. Kada bih je našla,
Pošla bih sa njom. Kuda senka ide, išla bih i ja. Tako bih valjda negde i stigla. Pošao bih u svim pravcima. Jer znam da negde postoji jedna reka, puna tajanstvenih krugova. Jedna lipa, puna tajanstvenih mirisa. Jedan čamac ostavljen u pesku koji čeka. Pošao bih u svim pravcima. Pogledala bih u sunce i pošla u tom pravcu. Ja, izgleda nikada neću postati ono što želim. Kad sam bila mala, želela sam da postanem velika. A sad kad sam velika, želela bih da sam mala. Želela sam da imam sve petice, a sad da ne idem u školu. Da budem kod svoje kuće, a sad sam u prihvatilištu. Želela sam da postanem neko, a izgleda da ću postati niko. Želim nešto drugo, hoću nešto novo. Otići treba i početi sve od početka. A da li posle opet dolazi do sada? I onda opet luta i traži nešto drugo. Za tako celog života. Plašim se, ali idem kroz mrak. Tamo ću napraviti svoj dom, odvojen od stvarnosti. Mi moramo da odemo. Čujete li? Mora! Nama za nas nema života! Vi Tugure poznajete. Ako nikada zaželite da ju poznate, zavirite nam u dušu. Osećam ti ćeš otići. Osećam ti ćeš otići. Ostani, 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 ti neći malo dođeš, ne hoćeš, ti ja malo dođeš, tako da se ne malo dođeš, ne hoćeš, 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 ne hoćeš,